Drugo, građanima treba reći da Briselski sporazum je izdajnički akt, jer on, anagram od Briselskog sporazuma, jeste u tri reči: uzeli Srbima srpsko. Dakle, ove tri reči imaju isti broj slova, istih slova u one dve reči Briselski sporazum. Tako da nemojte misliti da oni koji su ga potpisali nisu znali šta potpisuju. Napišite na papiru, svaki građanin večeras koji ovo gleda ili reprizu kad bude gleda, neka napiše Briselski sporazum, ispod toga neka napiše uzeli Srbima srpsko. I vidjet će da su to potpuno identični broj slova i istih slova.